Predstavnici lokalne vlasti u opštini Nova Varoš prezentovali su ministru Đerleku, koji je danas u radnoj poseti, dva projekta koja su realizovali zahvaljujući podršci i pomoći Ministarstva za ravnomerni regionalni razvoj. Ovom prilikom ministar Đerlek najavio je i finansijsku podršku za rekonstrukciju ulice Potočilo. Mi smo već realizovali veoma važan projekat digitalizacije opštinske uprave, koja je važna iz dva ključna momenta. Jedan je taj da unapređuje efikasnost radnika u lokalnoj samoupravi, a drugi još važniji moment jeste da pospešuje kvalitet pružanja usluga građanima Nove Varoši. Nakon toga smo sufinansirali projekat projektno-tehničke dokumentacije za ulicu Potočilo i ono što sada ekskluzivno želim da obavestim meštane Nove Varoši jeste da ćemo sufinansirati veliki projekat rekonstrukcije ove ulice u koji se nalazimo, gde će se raditi i rekonstrukcija same ulice, ali i rekonstrukcija vodovodne, kanalizacione mreže, rasveta, trotoari, kako bi to bila jedna savremena saobraćajnica koju koriste na stotinu meštana Nove Varoši. Radovi na rekonstrukciji ulice Potočilo trebalo bi da budu završeni do kraja godine i bit će to najmodernija ulica u ovoj opštini. Kao što znate, ovaj projekat ove ulice košta 36 miliona dinara. Ministar je rekao da oni iz budžeta njihovog izdvajaju 24 miliona i nešto i mi 12 miliona iz našeg skromnog budžeta i ovi meštani, najstariji meštani u najstarijoj ovoj ulici, u najstarijem delu grada, Uskara-Đorđevu, ako sam razumeo. Uskara-Đorđevu, tako je, koje su izgrađene pre 50 godina, imaće najmoderniju ulicu u Novoj Varoši. Ovo će biti najmodernija ulica, bez obzira što imovinski odnosi su ovakvi kakvi su, pa je negde ulica uža, negde šira, ali mi nemamo mogućnost, moramo raditi u postojećem stanju novu ulicu, ona će opet biti najlepša ulica u našoj Novoj Varoši i ministar nam je obećao uz vas kao sve svedoke, a ja mu verujem i bez vas, da ćemo nastaviti ovu ulicu Vraneški put, koja je isto tako kratka kao i ova, i čija projektno-tehnička dokumentacija, odnosno projekat, će biti uskoro završen. Inače, Ministarstvo za ravnomerni regionalni razvoj do sada je u opštinu Nova Varoš izdvojilo 30 miliona dinara, što je 10% od ukupnog budžeta ovog ministarstva.